Ej, društvo, dobrodošli na FSKPZ kanal, pozdravlja vas Vlada i agent Kostelanos, Sebastian Kostelanos. Dobrodošli u četvrtu epizodu Evil Within. Okej, uspeli smo u prošloj nekako da pobegnemo od one horde. Ček da vidimo šta ima ovde sad. To, rasturaj sve. Chapter 3, Close of the Horde. Super. Čekaj da proverimo ima li šta ovde. Da. Skoro 2500. Šta je ovo? Šta je ovo? To nam treba. Dobro. Šta tu nema ništa? What? Ne znam zašto nam služe oni ključevi. Što sam ja odjedan put ustao? Nisam to uopšte planirao. Da mi ove za svaki slučaj zapalimo, da ne bi oni ustali. A mogli ste mi nešto ostaviti. Okej, ajmo dalje. E da, hteo sam vas pitati, da li vam se dopadaju ovi barovi što sam napravio u drugoj i trećoj epizodi? I evo, u ovoj sada četvrtoj epizodi, umjesto onih crnih barova kao što je bilo u prvoj epizodici. Oh shit. Dobro je. Napravio sam u Photoshopu te barove, bar da nešto ima, da ne bude tako crno. Pa javite ako vam se dopada, ako vam se ne dopada, skinut ćemo, nije problem. Ako vam odvlači previše pažnju i tako. O ne. Pogledajte ovde. Wow. Shit. Okej, checkpoint. S obzirom da u ovoj igri, čekajte samo da pogledam, da, nema klasičnog save-a, morat ćemo da pazimo na te checkpointe. Okej. Ajde mi malo ovde sa strane da se pomerimo. Još jednom javite za brightness, da li vam odgovara. E, vidi ovde. Šta je ovo ovde? Vidi, ja ću tebe, momče, zapaliti, jer ja ne znam, hoćeš se ti podići. Sad bi bio jako zahvalan kad bi dobili ovaj ogledalo da se vratimo, da se malo upgradeujemo. Mada pravo da vam kažem, ne znam ni šta bi upgradeovo, staminu bi upgradeovo, definitivno. Kostelano mi jako sporo trči. Čekaj da pogledamo ovde. Handgun. Okej. E da, ovo s desne strane, ovi ključevi iznad ovog zelenog gela. Sad dok mi se učitavala pozicija, video sam da te ključeve izgleda koristim kod one doktorke. U stvari medicinske sestre, šta li je, već nije ni bitno. Znači, može biti da s tim ključevima recimo otvaramo one preostale ćelije tamo koje su bile zaključane u onom hodniku koji vodi tačno na ogledalo, tamo gde se upgradeujemo, gde smo započeli drugu epizodu. Eto, o da, pogledaj ovo, čoveč, tamo vise ono, katastrofa. E, vidi. God damn it, atmosfera je stvarno odlična. Atmosferica je stvarno na nivou. O, da. What? O, ne. A vidite, mi meli oružje. Aha.
Da, čim pokupim oružje koje imam u inventori, ovo bacam. Okej. Okay. Pretpostavljam da je sikirica bolja. Nadam se da se sikirica ne troši. Ovde sam video još jedan boks, čini mi se da. Sad kad bi imao neku mapu. Sve hoću da stisnem ovaj right button da ovaj uključim skener. Au, vidi ga tamo. Vidi ga tamo što leži. Mi ćemo ovog čiku da zapalimo. Da se... Neće se taj čika dići, a? Hajde da mi bacimo to. Mogu bi mi dati malo šibica. O, još municije, odlično. Ne moraš, Vlado, da nišaniš. Jeste da igra liči na Resident Evil 4, ali ne moraš da nišaniš kad hoćeš da reloaduješ. Ček, da vidimo. Ovo je definitivno... O, ovdje ima neka zamkica. Šta je ovo? Ovo nema klasičan onaj kanap. E? Ooh, disarming bomb, stop the needle. Blue success, red failure. Aha, treba da stopiramo ovu iglu u plavom polju. Mislim da je ovo bilo fantastično. Fantastično. Treba da zaustavimo iglu u plavom polju. Oh god, gde će me sad vratiti? Neš me valjda vratiti sad u bolnicu. Bolnica mi izgleda kao neki sanctuary. A, dobro. Aj, joj, gde me vratio? Ništa, sad bar znamo šta nas čeka. Okej, sada neću, ali u principu u budućim epizodicama ću verovatno tako dešavaće se da zaginemo sigurno, ajoj. U editingu ću seći. Seći ću da opet ne gledate put kojim smo već prolazili, ovo je sad ovde blizu. Mada, sad ću opet pokušati da dizarmujem onu bombu ako zaginem, onda ću definitivno seći, eto, čisto da znate. Čekaj, prošli put on ovde nešto dao? Ja sam izgleda zadržao količinu gela koju sam imao. Oh, shit. Koju sam imao pre pogibije. Pa dobro, šta da radimo? O, vidi, vidi. O, granata? The stick... Ah, stick grenade is a relic from nearly 100 years ago. Kako je završila u privatnim rukama, u privatnom vlasništvu, ne zna se, nepoznato. Wow, pa mi sad imamo i granaticu. Šta je ovo? A da, jao, kako sam glup. Aj, stavit ćemo granatu ovde. Znači ovo, pa s ovim bacamo, okej. Samo malo vežbam, ljudi, vežbam. Nemojte mi uzeti za zlo.
Oh, shit. Ovo izgleda reaguje na neki senzor. Probat ćemo opet, ako ne uspemo, kažem, onda ćemo... Onda ću rezati, definitivno. A šta ja dobijam? Dobijam verovatno ovaj... E, evo ga. Dobijam partove. Vidi ovde. Još jedan part. A šta ja radim sa tim? Šta ja upgradeujem sa tim? Absolutely don't know. Don't know. Okej, s obzirom da je ovde zatvoreno i da ne verujem da možemo da prođemo. A, možemo. Pa šta kaže, što ćemo ovde dalje da istražujemo napolju ili da pogledamo još šta ima unutra. Kad brzo stisnem A dva put, onda ovako rasturi vrata, brzo otvori, ali se garantuje na kilometre. Eno, tamo još jedan trap. Dobro, ajmo mi prvo, u stvari ne, nećemo ga disarmovati, možda će odatle doći neki. To može. E, šta je ovo? A, ovde da se sakrijemo, okej. Leslie, over here! What? Što se to čulo? Ko je Leslie? Čekaj, Leslie je... A da, Leslie je onaj... Onaj... u belom, onaj... U ludačkoj košulji. Čekaj da vidim šta ima ovde. Ohoho, ovde ćemo mi ovako da... Pa polako priđemo. Pa disarmujemo. Ovo mi je jako sumnjivo ovde. Ovaj kanap. Pogledajte ovaj kanap ovde s leve strane. Da li će se tu nešto otkačiti, a ne mogu da vidim. A ništa, ajde. Ček da pogledam. A, neće ništa, dobro je. Još šibica. Ujebem ti, uplaši se. Možemo ovde da prođemo? Ne možemo. Šta je ovo ovde? Nema tu ništa gore. A, viš tamo nešto. Mogu ja tu da preskočim? Ne mogu. Bilo bi super kad bi mogli opet da setupujemo ovaj trap. Ali još uvijek nisam skontao zašto će mi taj trap, zašto će mi oni delovi tamo. Aj polako. Shit. No, don't shoot. Pa to je onaj doktor. I'm a doctor, Marcelo Jimenez. Drago mi je, Marcelo. Yes, we're lucky to be alive. Have you seen anyone else? My patient Leslie. I saw him running up ahead, but... But? Come this way. Quietly, mind you. Šta? Have a look for yourself. Aj, ja vidim šta ih je tamo. Chased me all the way into the village. Me too. They're all over the place. Leslie went through that gate. Good lord.
There are too many to shoot our way through. One of us could try to lure them away while the other gets the gate open. You're the one with the gun. If you say so. Čekaj da ja vidim prvo šta ima ovde. Ovde ima... shit, what? Damnable thing! What the... There is a crank on the terrace. You'll need to operate it if I'm to pass through. What the frack? A, vidi ovo. Čoveče, pogledaj ovo. Doktor je prošao, dobro. Over here. Here. Hey, over here. That's right this way. That old guy is going to get himself killed. Definitivno. Mogu ja konačno da otvorim ova vrata da vidim šta ima tu. Checkpoint. E da, u opcijama sam uključio neku opciju, jel? Normalno, u opcijama sam uključio opciju. Gledam što ovde ima, nema ništa. Koja... E, vidite ovo. Vidite ovo oko. To me upozorava koliko... Koliko me... Jebote, jel tu nešto dolazi? Šta se ovo dere? Koliko je protivnik svestan mog prisustva? Pretpostavljam da što je veće ovo oko, to je svesniji. Ću sam da vidim, jel mogu ovde ovo da probijem? Pretpostavljam da mogu. Au, ne mogu. O, kako bi meni... What the frack? Ohoho. O, da, definitivno je svestan moga prisustva. Vidi, ja moram odavde pobeći. Oh, shit. Sad ćemo da vidimo, hoće biti... vidi šta ih je. God damn it. Brate... Oh, shit. Pa trči, Castellano. Oh, shit, ovo je zatvoreno. Možeš da izađeš ovde. Fucking hell, šta se desilo ovo? Mogu ja da izađem odavde? Hvala. What? Pogledaj ga što trči, ne mogu uopšte da ga ne nišanim. Oh shit! Hold. O da. Ja sam u great sosu, ono.
What the fuck, ovaj je ustao sada. Oh shit. Ja sam sve živo uzburčio ovde. Pukni! Aj jao, kako sam ga promašio, pogledaj! Shit. Da je sad pobeći im, a da... Koliko ih je ovde? O, shit! Fuck! Bekaj! Ne! Ne ovo, ali kako su oni odjedanput tako počeli da dolaze? Ono, to mi je... ja sam pucao, zato se to... Zato su oni počeli da dolaze. Kako se bancija. Gather trap parts to make up. Trap parts mi treba... Trap parts mi treba da pravim bolcove. Viš sad ovde, već jedan lik dolazi. Jebi ga. Sad me je sigurno video. Au, brate, ala, vi pronalazite mene. I što je najsmešnije, nestala mi je... Vidi ovo. Nestala mi je ova sekira. Hello. Jebote, ali ovo katastrofa, čoveč. Pa kako si ti preživeo? Poginuo je samo jedan. Imam 4 metka. Fucking hell. Onaj se tamo zaglavio, što je dobro. Vidio ovog? Vidio ovo što sam pucao? Aj, super, još mi se samo falili zombi sa... Ma da li ste vi normalni, jebote? I on nosi masku i ja mu ne mogu ništa. Ej, jebemo sve. Super, tako, zaglavi me. Ćar sokak. Ju, ali me promašio, Gary. Policajka.
mi samo znati gde mi je nestala ova, a ne pogrešno. Wrong turn. Gde mi je nestala sekira? Finally. Oh god. I taman sam dobio sirinč. God damn it, ovde morate biti tihi. Fuck. Oh god. Moramo ovo polako. Ajde sad. O, ne verujem, čoveče, napati smo se ovde. Okej, sad onaj tamo lik dolazi. Čim ja uđem tamo gore, prođem, ja njega startujem. I gde bi ja sad tu mogao proći? Ovde ne mogu da siđem. Šta mene sad vidi i odakle? Šta zna... Uopšte mi ne pomaže ovo oko. Ajde ja da probam ovog da sredim. Ujebote, pa ova sikirica je... Jao, rasturila mi se sikirica. Jao, evo ga, onaj sa maskom. Super, opet sam najebao.